Ćao svima, dobrodošli u moj novi video. Ovaj video će biti malo drugačiji od prethodnih videa jer u ovom videu radimo test sličnosti. Ukoliko želite da učestvujete u ovome, obavezno lajkujte ovaj video, prijavite se na moj kanal ukoliko niste, pritisnite zvonce i krećemo. Test se rešava brzo i lako, zabavan je i u velikom broju slučajeva tačan, bar tako kažem na internetu. Obavezno posle svakog pročitanog pitanja napišite odgovor u svesku, a na kraju testa saznaćete i rešenja. Evo, možemo da počnemo. Prvo pitanje glasi: neotvorena kutija stoji na podu, šta je unutra? Nemojte puno da razmišljate, samo napišite šta se to nalazi u kutiji koja je na podu, šta vam prvo padne na pamet. Pošto sam ja već ova pitanja rešila pre snimanja ovog videa, ja ih neću rešavati sa vama, ali voljela bih da čujem vaše odgovore u komentarima. Sačekat ću još par sekundi da završite, a kada završite, onda možemo da pređemo na sledeće pitanje. Sledeće pitanje glasi: kada biste mogli da izaberete jedno mesto na kome ćete provesti ostatak života, koje bi to mesto bilo? Sljedeće pitanje glasi: lutate izgubljeni u pustinji ceo dan i konačno opazite selo u daljini. Međutim, ubrzo zatim primećujete i oazu, koja je nešto bliža. Gde ste odlučili da odete? Ukoliko ste završili, idemo dalje. Zamislite da je sutra nedelja i kako biste proveli taj dan? Sljedeće pitanje je: ako ste u škripcu, kome biste se obratili za pomoć? Znači, ako imate neki problem, koja je prva osoba koja vam padne na pamet, a koja bi mogla da vam pomogne? Ok, sačekat ću i na ovo malo da odgovorite. I idemo dalje. Ako biste mogli da birate u kom periodu života biste zauvek živeli, da li bi to bilo detinjstvo ili sadašnje godine? Pazite kad odgovarate na ovo, zato što je pitanje u kom periodu biste zauvek živeli. Znači, ako odaberete da živite u detinjstvu, onda ne možete opet da se vratite u sadašnjost. Sada prelazimo na sledeće pitanje koje glasi: pored sledećih pojmova upiši reči koje ih opisuju. Pas, mačka, miš, more. Te reči zapišite jedan ispod drugog, a pored tih reči napišite reči za koje vi mislite da ih opisuju. Ponovit ću još jednom: pas, mačka, miš, more. I dragi moji, ukoliko ste završili, sada prelazimo na rešenja. I evo nas, sada prelazimo na rešenja. Odgovor na prvo pitanje određuje kako vi reagujete na neočekivane situacije. Ukoliko u kutiji nema stvari koje vas čine srećnima, onda ne verujete da sreća dolazi lako. Ukoliko u kutiji ima blaga ili nečeg vrednog, onda to znači da zamislite da ćete biti bogati. A ukoliko ste pretpostavili da je kutija prazna, onda ne verujete u sreću i suviše ste realni. Odgovor na drugo pitanje je sledeći. Ako ste se odlučili za mesto gde već živite, onda ste zadovoljni svojim životom. Ako ste izabrali neko daleko mesto, vi ste sanjar i težite romantičnim stvarima. Ako ne možete da se odlučite, onda niste skloni odanosti ili jakom vezivanju za ljude i mesta. I idemo na treće pitanje. Odgovor na treće pitanje jeste: ako si izabrao oazu, voliš da dolaziš u školu među prvima, ne voliš pravila i propise, impulsivni ste s vremena na vreme i često radite više stvari istovremeno. E sada, ako ste izabrali selo, to znači da ste vi oni koji preuzima odgovornost, pažljivo planirate svoj dan i znate kako da iskoristite vreme. Sada prelazimo na sljedeće rješenje. Ovaj odgovor opisuje na koji način vi volite da trošite novac. Ako ste odgovorili da ste slobodni da radite sve i svašta, znači da novac trošite kako vam padne na pamet.
Ako ste ostali kod kuće, znači da u kupovini potrošite sve što imate. Ako ste se odlučili za sportske aktivnosti, imate običaj da štedite. A ako ste izabrali odlazak u šetnju, vi ste oni koji pažljivo troše novac. Idemo na sljedeći odgovor. Oni koji će stvari pokušati da poprave sami imaju jak karakter i prilično su samouvereni, a oni koji su se okrenuli prijateljima i porodici pomalo su nesigurni i nisu spremni da prihvate punu odgovornost u teškim situacijama, mada ja bih se uvek okrenula prijateljima ili porodici. Sad odgovor na sljedeće pitanje. Godine koje ste izabrali predstavljaju period u kojem ste bili najsrećniji. Oni koji žele da se vrate u djetinjstvo jesu ljudi koji ne žele odgovornost na svojim leđima. Ako ste izabrali svoju sadašnjost, vi ste zreli i uspješni. I evo nas kod posljednjeg odgovora. To je pitanje u kome ste trebali da napišete reči pas, mačka, miš i more i pored tih reči da napišete reči koje vas na njih podsjećaju. Dakle, krećemo. Tvoj opis psa označava tvoju ličnost. Opis mačke označava osobenost tvoje simpatije. Opis miša predstavlja tvoje neprijatelje i opis mora prikazuje način tvog življenja. I, dragi moji, ja se nadam da ste se dobro zabavili, nemojte ovo mnogo ozbiljno da shvatite, ja sam ovo našla na internetu i nije 100% sigurno da je sve tačno. Voljela bih da napišete u komentarima vaše odgovore na pitanja jer me baš zanima i voljela bih sve da ih pročitam. A ukoliko vam se ovaj video dopao, vi ga obavezno lajkujte, prijavite se na moj kanal ukoliko niste, pritisnite zvonce, zapratite me na TikToku, na Instagramu i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!